Ambasador Azerbejdžana u Beogradu Eldar Hasanov priredio je prijem povodom Dana Republike Azerbejdžana, kojem su prisustvovali predsednik Srbije Tomislav Nikolić i zamenik premijera Azerbejdžana Elçin Efendijev, izrazivši zahvalnost Azerbejdžanu na podršci koju pruža Srbiji na očuvanju suvereniteta. Predsednik Nikolić je istakao da između dva naroda postoji veliko prijateljstvo i da Srbija i Azerbejdžan imaju skoro istu spoljnu politiku i istu želju da naši narodi žive bolje. Pobedom na predsedničkim izborima nisam u Srbiji zatekao baš sve loše. Nasledio sam otvorenu knjigu prijateljstva sa Azerbejdžanom i mi ćemo to prijateljstvo kao najveći dragulj da sačuvamo i da razvijamo, rekao je predsednik Srbije, koji je došao u pratnji supruge Dragice. Prijem u hotelu Hayat prisustvovali su i savjetnik predsednika Srbije Marko Đurić, članovi diplomatskog kora u Beogradu i brojne ličnosti iz političkog, ekonomskog, kulturnog i javnog života naše zemlje.